Udruženje građana Milica osnovale su Narcisa Aleksić, Marija Šarović i Brankica Vidojević u nameri da povećaju dostupnost kulturnih sadržaja građanima, posebno deci, kroz kulturne, umetničke i obrazovne delatnosti. U okviru projekta Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete, učenici osnovne škole Vukaradžić u Domu kulture su najpre gledali animirani film, a potom i posetili Muzej Ponišavlja i Istorijski arhiv. Pitali smo zašto i kako je nastalo Udruženje građana Milica. Kako bismo mogle da radimo sa decom na jedan drugačiji način, kako bi decu prosto osposobili za život, ukazali na one prave životne, moralne i duhovne vrednosti koje svakako su najbitnije za decu u današnje vreme, pogotovo posle ovog perioda koji je iza nas. Deca su dosta uskraćena za mnogo toga, tako da smo mi želele da to promenimo i zbog toga smo osnovali udruženje koje se naziva Milica i sam naziv nije slučajan, zato što upravo iz velike ljubavi, iz milošti prema deci i prema gradu smo želele da uopšte pokrenemo ovu temu. Ovo je naš prvi projekat, Pomozi mi dobri svete da postanem srećno dete. Mijet Šarović zadovoljan je aktivnostima koje se realizuju i kaže da je veoma značajno što se sa vršnjacima na ovaj način druži i van škole. Trudimo se svi da svi budu pristojni i da se svi ponašamo s tim pristojno. Pošto možda tako učeš puno novih zanimljivih stvari i možeš da nekako se družiš s prijateljima. Najzanimljivije mi je bilo da vidim kako su kuće nekada bile, kakav je život bio pre nekih 200 godina i... U suštini mi je bilo vrlo lepo i da odgovorim na vaše pitanje, nije mi bio prvi put, ali moram da priznam, bilo je vrlo lepo. U narednom periodu deca će obići Narodnu biblioteku, galeriju Čedomir Krstić i Narodno pozorište. Na posletku projekta će biti održana likovna radionica, a radovi će biti postavljeni na keju. U udruženju Milica kažu da žele da se deci ukaže na povezanost ustanova kulture kroz neformalan istraživački rad, čime deca lakše i brže dolaze do željenih informacija, da upoznaju ove ustanove i posećuju kulturna dešavanja.